ništa osim velike, fantastične žurke. Hajdemo sad! Sky, baš mi je drago što si došao. Prošlo je dosta vremena od kad se nismo videli. Jao! O, čoveče! Juj, ne opet. Uf, neprijatno. Defna, ništa ne brini. Uskoro ćeš se navići. Znam. Navići ću se da ponovo imam telo. Hej, ljudi, pogledajte. Wow, vidi. Wow! Vreme je za zabavu. Strava je. Prelepo je. Da, baš je zdrava. Wow. Wow, tvoji roditelji su stvarno sve učinili da ti požele dobrodošlicu. Da, ali to je nekako previše. O, Defna, bit će super. Muzika, đuskanje i svi ti ljudi koji su jedva čekali da se vratiš. Muzika, đuskanje, ljudi. Muzika, đuskanje, ljudi. Defni. Znaš, draga, taj šal iz prošlog veka mora da nestane. Treba ti potpuna promena imidža. A sada, nova ti. Ali, ja se sebi sviđam ovako. Ne buni se, nema šanse da pobediš. Kako uopšte misliš da plešiš u tome? Plešem? Ja? Smiri se. Ovo je tvoja leva noga. A ovo je tvoja desna noga. Mjuza. Idemo. Pojavi se. Hvala. U redu, Defna. Samo me posmatra i radi isto što i ja. I desna i leva. Okreni se. Mrdaj kukovima. I 1 i 2. Problem je što njenom izgledu fale boje, živahnost. Njoj treba nešto sasvim drugačije. I 1 i 2. I 1 i 2. Okreni se i mrdaj kukovima. U redu. Ovo je tvoj novi mobilni. Već je programiran, ima internet i razne magije. Nećeš verovati kakve sve dodatke ima. Znam. Jo, Defna, sad si potpuno nova i drugačija. Vaše visosti, dame i gospodo, pozdravite našu princezu Defnu. Toliko sam srećna i uzbuđena što sam ponovo kod kuće. Jedva čekam da se upoznam sa svima vama. Dobro nam došla, Defna. Hvala vam. Zdravo, Defna. Izgleda kao da imate žurku, a nas niste pozvali. Ipak mi smo ti donele poklon.